Danas sam saznao da ću se u ime svih dobitnika nagrade zahvaliti za dodeljena priznanja. Pomislio sam kako je to idealna prilika da ih sve pojedinačno nahvalim i da istaknem neke od njihovih uspeha. Međutim, u istom trenutku sam se i setio čemu nas je veliki Kipling učio, a to je da su uspeh i neuspeh zapravo jedna te ista varka koja čini čovekov život beznačajnim. Ta istina si učio i da je u stvari najvažnije, a u isto vreme i najteže, postati, biti i ostati čovek. E pa ovi ljudi ovde iza mene su prepoznati od strane onih sa kojima žive, rade, sa kojima posluju. Iz tog razloga siguran sam da će ova nagrada u njihovim srcima zauzeti veoma značajno mesto, mnogo važnije od bilo kog navodnog uspeha ili neuspeha. Čovek nije ono što misli da jeste, niti ono što drugi o njemu govore, čovek je ono što svojim radom potvrđuje. Ovi ljudi su potvrdili da zaslužuju svoja priznanja i ja se u njihovo i moje ime gradskoj upravi Pirot zahvaljujem što nas je kao takve prepoznala. Čestitam vam dan grada i želim vam srećnu, uspešnu, zdravu i pre svega ljudsku novu godinu. Hvala vam.